Moj tata i ja ubili smo 53 ljudi. 40 muškaraca i 13 žena. Ako računam i dedu, odgovorni smo za smrt 66 ljudi. Kako ide? Ovi se majstor. Nikada nismo bili osuđeni. Jer nismo bili krivi. Ako ti voz izleti iz šina i sleti iz mosta u reku, šta ćeš da radiš? Pokušat ću ja spasim putnik. Kad bi me jednom poljubio, ja bi se bacila po taj simin voz. Da ga spasim. Beži s pruge, mali. Nećeš se vratiti. Ma jednom ću se vratiti. I ti si se vratila. Brže, Simo, brže. Ne mogu više ovako. Pile, kokošku! Neću pile, hoću starca! Hoću da zgazim starca na samrti! Moram nekog da zgazim!